Koliko je tvojih devojaka abortiralo, koliko si baci u kantu, pitala je Miljana. U Beloj kući izbila skandalozna svađa između Stefana Karića i Miljane Kulić, kada je on nju žestoko napao, odnosno nasrnuo na nju, pljuštali su uvrede na sve strane. Sa kojim pravom ti bacaš hranu koju je neko kupio i poslao za necin rođendan, glasilo je pitanje. Nisam imao pravo, iznervirao sam se, pala mi je roletna jer mi je nestalo nešto iz frižidera. Ja sam alergičan, ružno je što sam to uradio, neci, uradio sam šta sam uradio, rekao sam da ću da mu platim. Pored tolike hrane koju sam ja bacio, oni kradu 4 kolutića čajne, govorio Stefan. Još nama ostave da bacamo one, gospoda, sve, ubacila se Misica. Ja jesam čapala, jela neke stvari, ali ja bih mu rekla da sam ja. Ja sam pojela neke stvari, ali kažem uvek. Pravdala se matora. Na kraju svega toga, Stefan je opet napao i nasrnuo na Miljanu, rekavši joj da on baca hranu, a ona baca decu.